A da li znate, svaki vaš crtež, svaka vaša škrabotina, žvrljotina, bukvalno na papiru, pokazuje u kakvom je stanju vaša psiha, vaš um, vaš mozak. Da li ste znali i da crtanje možete pomoći sebi u raznim stresnim situacijama? Šta je zapravo art terapija i kako se izvodi, danas nam otkriva naša fantastična gošća. Njeno ime je Ivana Vukajlović-Simić, art terapeut. Ivana, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Mislim da si ti prvi art terapeut koga sam ja upoznala. Moguće, nema nas mnogo. Ima vas dosta? Nema nas mnogo, nema nas mnogo. Razumela sam, ima nas mnogo. Kažem, ju, kako ste mi promakli do sada. Ne. Kako možemo da pomognemo sebi i rasteretimo se određenim akutnim, da kažem, stresnim situacijama upravo crtanjem? Jer sam rekla i žvrljotina i svako pisanija može da pomogne da se osjećamo bolje. Pa, tako nekako, ajde, kažemo, art terapija kao umetnost u službi zdravlja. U ovoj priči u pitanju je crtanje. Dakle, to je jedan alternativni metod lečenja koji se služi likovnim elementima, odnosno linijama i bojama u prevenciji našeg stanja, našeg zdravlja, tako je, i mentalnog, i fizičkog, i psihičkog, i također, dakle, u njenom poboljšanju. Art terapija se služi tim nekim kreativnim procesom stvaranja, dakle da se svi naši ti neki disbalansi dovedu u harmonično stanje. Koja su stanja koje možemo eventualno ovim da olakšamo ili da se rasteretimo? Pa može pre svega, dakle, da se prevenira stanje stresa. Služi za prevenciju demencije, da se poveća koncentracija, pažnja. Ono što je zanimljivo je da se crta zatvorenih očiju. Aha. I pošto je izuzetno široka oblast, ja ne znam kako se sažmem u ovih nekoliko minuta koliko imamo, pa onda predlažem da pokažem neke vežbe koje može svako da primenjuje samostalno. Ideja mi je bila da ti pokušaš nešto nacrtati. Ja ću ti pokazati da ništa nije teško. Uglavnom, ono što je zanimljivo, to je da se crta zatvorenih očiju i povlače se linije iz jednog poteza. Dakle, ne odiže se ruka sa papira, odnosno sa table u ovom našem slučaju, nego se izvlači ta jedna dugačka linija iz jednog poteza kojom crtamo sve što je zadato. To se radi po metodološkim instrukcijama koje zadaje art terapeut. Htjela sam ti pitam, kada art terapeuti radite individualne ili grupne terapijice? Postoji, apsolutno je stvar izbora i dogovora. Dakle, može da se radi individualno jedan na jedan, a može da se radi i u grupi. U svakom slučaju, manje grupe, što manja grupa, to bolje, zato što onda terapeut može više da se posveti pojedincu, logično. Koga najviše ima u vašim grupama ili na individualnim terapijama? Da li mlađih, starijih? Ne postoji uzrasna granica. Dakle, mogu i deca, mogu i stari ljudi. Dakle, apsolutno kogod je zainteresovan može da crta. Moram da te pitam sad ovako malo laički, ali jako me ovako zanima. Naravno. Da li boje igraju možda značajniju ulogu ili ipak neki oblici? Da li oštre linije ili krive? Jednak ulogu apsolutno imaju i linija i boja, zato što se postoji nešto što se zove metod dijagnostike, kada terapeut može na osnovu toga što ste vi nacrtali da rastumači i dešifruje taj crtež. Naravno, za to je potrebno vreme, to je jedan proces. Crtaju se tri dijagnostička crteža da bi na kraju mi mogli da vidimo šta je to ono što se ponavlja i što usvojimo kao validno da bi mogli da donesemo dijagnozu nekog stanja. I onda se na kraju radi vrsta korekcije upotrebom i linije i boje. Naravno, poznata je terapeutski uticaj boja od davnina, za to se zna. Zelena umiruje, tako? Tako je, umiruje, plava hladi, imamo tople i hladne boje, crvena nam daje energiju i slično. Dok i linija također ima izuzetno značajnu ulogu, jer kada koristimo obrnuti pravac linije, kad koristimo obe ruke, kada crtamo nedominantnom rukom i tako dalje, onda je to nešto gde mora kompletno misleni proces jedan da bude uključen, jedna pažnja i koncentracija. Još kad se zatvore oči, onda potpuni fokus imamo na ono što je ispred nas u zadatku i tu se dešava jedna mentalna vežba svojevrsna koja je kako i korisna i delotvorna. Ovo stvarno deluje mnogo ovako intrigantno i zanimljivo i stvarno smisleno, zato što ono što možemo sami da, što nam je dostupno i možemo sami da nabavimo, jesu one bojanke gde su razni oblici pa mi ove određene boje stavljamo na određena mesta. Tako. Ali ovo je kompleksnije. Slično, zato što je autentično, jer vi kada zatvorite oči imate određeno vreme kada možete da
nacrtate svoj crtež koji je jedinstven kao takav i neponovljiv. I dakle, to je nešto što se zove ono, vi u ogledalu ili vaše unutrašnje ja ili kako god, vaš autoportret. To je nešto što vi, što sami sebi došapnete da ćete da nacrtate. Jer osobi je ponekada teško da se verbalno izrazi, pogotovo kada je o emocijama reč. I onda se događa da kroz to umetničko izražavanje, odnosno kroz crtež, može u stvari više da se kaže nego što bi osoba to verbalno učinila. I sada ste vi, Ivana, doneli meni ovde tablu i pošto vi znate za jadac što se kaže, pretpostavljam da ta tabla čeka mene. Jeste. I to znači da će cijela Srbija sada znati u kom sam ja psihičkom stanju. Ne. Sada ćemo pokazati samo par vežbi. Da priđem, ja pratim vas. Pa može, da. Može, dobro. Pardon. E sada, kako da stanem da ne okrećem leđa kameri? Može ovako. Čedo, ja pratim, evo moj. Jel može ovako, ljudi? Ne diram. Dobro, evo ga. Ivana, pratim vas. Da, pokazat ćemo nešto što se zove crtanje sa obe ruke. Dakle, koristimo i levu i desnu ruku, odnosno onu kojom pišemo i onom koja nam nije dominantna. Dobro. Da bismo napravili sinhronizaciju leve i desne moždane hemisfere. Ovako? Flomaster u jednu ruku, flomaster drugi u drugu ruku. Aha! Tako je. I, dakle, sada... Meni je... Smo mi leđima okrenuti sad, Jana. Desnoruka sam. Dobro. Kažem vama čisto da vi znate. I šta sad, žmurim? E, sada se potrudi da pokušaš u isto vreme, dakle, sinhronizovano sa obe ruke, da nacrtaš bilo koji oblik. Simetričnu stvar. Tako je. Ili, aha, dobro. Žmurim? Da, zatvorene su oči iz jednog poteza, dakle, nema odizanja ruku sa table. Dobro. Super. Ajde još malo. Ajde probaj nekog leptira, na primjer, da nacrtaš. Ja mogu da obrećam? Krila leptira. Ja, otvorila sam oko, dobro. Nema veze. Ajde ovako. Samo nastavi. Evo, ovo neka budu glave leptira. Dobro. Ovo, ali jedan potez. Aha, ovo su mu... Ovo mu je jedno krilo. Ajde, ćeš ja ti pomognu. Drugo krilo. Daj mi ruke. Ajde, zajedno ćemo. Šta sam da? Može? Evo, na primjer, pravimo krila. To su sad šare. A, vi to tako? Pa da. Pa dobro, ali rećete meni šta ne valja sa mnom u odnosu na ovo što sam ja uradila. Ne. To je samo vežba. Dakle, imamo dve strane koje bi trebalo da budu iste. Ja sam napravila grešku jer sam ja podigla flomaster. Da, nema veze. Dobro. To su minorne greščice. Šta znači ovo? E, sad... Budite surovo iskreni. Ovako, ovo je jako, da kažem, na blic da bi moglo bilo šta da se kaže. Ali dobro funkcioniše jer ono što je problem je što mi u principu, naše telo je parno sinhronizovano i onda, mislim, zbog čega ne bismo koristili ruku koja nam nije dominantna. Čekajte, samo vi pričajte. Mi pokušaj da... Sada pokušaj... Ajde da me poslušaš ovako. Da probaš da napišeš svoje ime sa obe ruke. Kao u ogledalu. E, pa ja sam sad ovde krenula. Hoću. Super, odlično. Je li simetrično? Jeste, potpuno pogledaj. Dobro je. Dobro je. Ajmo sad, mogu da brišem ove moje slonove koji ne liču uopšte na leptire. Dobro. Da pokušam svoje ime. Ja ne znam da ću levom rukom uspjeti, ja sad ću probati. Pa, pod pretpostavci iz ovog crteža trebalo bi da da. Čekajte, znači ovako, bukvalno sinhronizovano. Može i ovako, a može i paralelno, kako god. Au, ajde, ja ću ovako. Super. Je li ima mesta još desno? Ima. Ah. Ja mislim da ovo zaslužuje aplauz. Jel da? ovo R mi je malo dobro. Može i na ovaj način, evo, i ovako. A kao gledalo. Au. Evo, probaj. Ma Ivana, ne mogu ja ovo. Ma može, stop. Ne mogu na levo, kako? Može, garant. Ajde, probaj. Marija na levo? Da. Čekajte. Ne mogu? Ide. Ma šta ide? Ma super, kako ne, pogotovo za prvi put. E, ljudi, gledajte ovo. Ništa se nije desilo. Ovo se dogodilo. Šalim se. Ok, hoćemo dijagnozu, onda nasamo ili kako? Ja za dijagnozu nam treba 3 dana. Gde možemo da vas pronađemo? Može na društvenim mrežama da se dobiju sve informacije. @iquart.org i na Facebooku i na Instagramu. Tako tamo možete naći nešto više. Ivana, mnogo hvala. Divna priča, bar smo uveli pa koga interesuje informisati. Ja se sada rotiram sa vama. Vas pozivam da ostanete sa mnom, da slušate jednu divnu priču, zašto mi je fantastična mlada dama sada uživo sa nama. Do duše u drugoj državi, ali priča je fantastična, tako da mnogo povoda da budete tu. Hvala na izdvojenom vremenu i na uvodu u priču o art terapiji. Hvala vama.